Ajmo nešto kratko o tom modelu. Pa, model je nađen, kako se zove, nađena inspiracija, tako što smo imali dva motora. Jednostavno se našli preko foruma i onda smo trebali da nađemo neku primjenu tim motorima. I, znaš, ono Aero Fred ima tih jako dobrih planova, a skida se besplatno ako se registruješ. Da. Što bi svima preporučio. Da. Znači, odiš na Aero Fred, prijaviš se, ima lijepih planova, ovo je konkretno plan koji je malo uvećan za jedno 10-12%, jedan prema, mislim, ono originalno je urađeno sve i kako se svi profili, samo što je malo stilizovan Bronco. I lepo letio, ono što se kaže, vojni manuvar bila na avion i sad ćemo da vidimo kako će da bude. Samo da se snađemo, sa baterijom. Sve od pene, je li tako? Sve je od pene. Od ojačanja? Od ojačanja šper, naravno. Aha, da. Onda svi ostali materijali propratni. Znači, ja uobičajeno volim ove papire da stavim tu svuda. To su oni za maskiranje prilikom farbanja. Oni su dobri, daju lijepo očišćenje. I pokazali su se u praksi dosta dugotrajni. Tako da, kad se nešto pokaže dobro, onda ga koristimo. Sad ćemo ga denuti u vazduh, jel' tako? Baterija 3S. 3S. Lijepo legne unutra. Lijepo legne, samo malo se stavi težište, sad ćemo ga i proveriti. Malo da bude nosatije, ali to svi valjda znaju, mislim, kad je malo vetrovitije, težište ide malo napred. Da. To svi koji lete znaju, evo da kažemo onima koji malo to manje znaju. Tako da imamo sad težište. Stigo nam i Čika Julije. Čika Julije, ali to sad dobro, ako malo da, on je sad, ne. I vi ste na snimku, nema šta. Ne bi malo ja je nosati, malo je za ovo vrijeme dobro, jel tako? Pa, sad ćemo da ga vidimo šta kaže. Stvari, koja mu je brzina, to je bitno. Sve, kormila su u upotrebi. Ako ne, u letu ga onda naštevi. Idemo. Hajde. Da trčim za njim. Vidimo prvo kako nam stoji. Gabor, kako nam stojimo tamo, lepo ovamo, jel? Kaže, setup. Ajde malo o ponašanju modela, kako si zadovoljan? Mislim, ono 0.3 je bilo i kad je bio napravljen. Znači, nije trebalo ništa da se doda. Dva motora, kontra sve lise, u principu nema mnogo filozofije, jedna poništava drugo, što se kaže ta tork sila, ili ti sila propulera koja se dobija njihovim obrtanjem. Vidimo da je stabilna snaga, je dodavanje, možemo ići skoro vertikalno, malo blagi looping. Da, fino malo roll, vidimo kormilo, tako da u principu fin stabilan model, sad možemo jedan niski prelet, vidimo da li će biti stabilan vetar i to je to. Ovako vidiš na vetru je dosta, kako bi rekao, oprašta svake te nalete, ono, ne osjeća se da je u vetru, znaš, težak je malo više od kilograma i to je to. Daj. I znači ima dosta snage. I manovar bila nije prilično. Koji pravi Bronco. Oni su u stvari prethodnice bili valjda za onaj A10, znaš. Tako da, stvarno je avion poslušan. Znači, ko ima malo iskustvo u suštini može da, da napravi, da se dobro zabavi. Tako da, možemo se ono pohvaliti da smo ovaj put uspjeli, što većinu puta bude tako, ali neki put ne bude, znači sam. Ajde, cepaj. Davac iz radera gledamo, nivelišemo iz aleruna i to je to. Da bi postigli ono ciljanu liniju sredine piste, koristimo radere aleronima, motorom, uzgon i to je to.
Yeah.